Pomaže Bog, dragi moji. Sada ćemo, kako ste vi izglasali, da proučavamo Bibliju o međuljudskim odnosima na poslu. I ulazimo, dakle, u jednu avanturu četvrte sezone, otkrivajući pre svega sebi kakav stav imamo zauzeti prema svome kolektivu, ali i prema podređenima i prema nadređenima. Možda je bitnije prema podređenima, možda je to i bitnije, ali sada ćemo da vidimo da ideja posla jeste ideja službe. Također bih hteo sve vas, dragi moji, da podsjetim da su naše svetinje ugrožene i da jednostavno svake svojim, da kažemo, delom podsjetimo sebe i one ljude oko nas da mi ne damo svetinje, jer te svetinje su održale ovu zemlju živom, ovaj narod živim. Također, dragi moji, želeo bih da vam kažem da kampanja besplatnog deljenja Biblija i dalje traje i, kao što znate, dragi moji, koliko god tražili, ja vam šaljam. Tako da, drago mi je što se odazivate na ovaj moj poziv. I drago mi je što, jer i na taj način čuvamo svetinje, jer nemojte da zaboravite da najveća svetinja ovog naroda, to ste vi. To ste vi, dragi moji. Dakle, danas ćemo čitati Evanđelje po Marku, 10. glava, od 35. do 45. stiha. Tada su Jakov i Jovan, sinovi Zavedejevi, pristupili Isusu rekavši mu: Učitelju, hteli bismo da učiniš nešto za nas što te zamolimo. Šta želite da učinim za vas, upita ih Isus. Oni mu rekoše: Postavi nas da sedimo jedan s desna, a drugi s leva, kada budeš bio u svojoj nebeskoj slavi. Isus im odgovori: Ne znate šta tražite. Možete li piti čašu koju ću ja ispiti? Možete li primiti krštenje kojim ću se ja krstiti? Možemo, odgovoriš mu oni. Isus im uzvrati: Čašu koju ću ja ispiti, ispit ćete i vi. Krštenje koje ću ja primiti, primit ćete i vi. Ali, ko će sedeti meni s desna i s leva, to ja nisam ovlašten da dam. To je za one kojima je to Bog namenio. Kada su to čula ostala desetorica, razljutiše se na Jakova i Jovana. Isus ih onda sve dozva i reče im: Vi znate da oni koji važe za vladare, gospodare narodima i da ih njihovi velikaši drže pod vlašću, ali među vama da nije tako, nego ko hoće među vama da bude velik, neka vam bude sluga. I ko hoće da bude prvi među vama, neka svima bude sluga. Jer sin čovečiji nije došao da mu služe, nego da služi i da da život svoj kao otkupninu za mnoge. Dragi moji. E sada, u skladu sa onim pitanjima koje imamo, ista pitanja ćemo implementovati, ako Bog da, i u ovoj četvrtoj sezoni. A to je da napišete s kim ste podelili svoje zaključke o prethodnoj priči, zatim da prepričate tekst koji ste čuli, zatim da kažete šta vam ova priča govori o tome kakav je Bog, zatim da kažete šta vam ova priča govori o tome kakvi ste vi ili bolje, ajde da malo doradimo ovo pitanje, ne samo kakvi ste vi, nego kakvi su ljudi, kakav je čovek. Da, možda bolje tako. Šta vam ova priča govori o tome kakav je čovek? I poslednje pitanje, šta biste promenili na sebi u odnosu na ovu priču? Eto, dragi moji, sada da vas zamolim da pauzirate video, jer ću sada ja da prepričam ovu priču. Dakle, Jakov i Jovan, sinovi Zavedejevi, prišli su Hristu i pitali ga: Gospode, želeli bih
da nam učiniš nešto. A Hristos im reče, recite. A oni su mu rekli, žele li bi da kada dođeš u slavi svojoj, staviš jednog od nas da ti bude s desne, a drugi da on bude sa leve strane. A Isus im odgovori, ne znate šta tražite. Da li možete da pijete pričešće koje ja uzimam? I da li je moguće da da imate krštenje kojim se ja krštao? A to pričešće, u stvari, to je čaša. Možete li da ispijete čašu koju ja ispijam i da imate krštenje koje ja imam, a to je krštenje u krvi. Ali dobro, vratimo se na prepričavanje, oprostite. A ovi spremno odgovoriše, možemo. A Hristos im reče, čašu koju ja ispijam, vi ćete ispiti. Krštenjem koji se ja krstim, vi ćete se krstiti. Ali, ko će meni sedeti s desna, a ko sa leve, to nije na meni da dam i da kažem. To je ono što Otac odredi. Dakle, ti će stajati meni sa desne, odnosno sa leve strane. Nije na meni da to dajem. Kada su čuli ostala desetorica apostola Isusov odgovor, počeše da gunđaju među sobom i onako, da kažemo narodski, nakostrešiše se na Jakova i Jovana. Ali Hristos ih sve pozva na stranu i reče, velikaši vladaju nad narodima i iznad su svih i upravljaju njima, ali tako da ne bude među vama, nego ko hoće da bude prvi među vama, neka vam bude sluga. I ko hoće da bude najveći među vama, neka vam služi. Eto. Dragi moji, to je moja, kako se zove, moje prepričavanje ove priče. Vi svakako uradite to na svoj način i svojim rečima, jer je to veoma bitno. Ne bi li tu priču vaš mozak upio u svom kognitivnom, da kažemo, delovanju, u svakoj sledećoj situaciji, da li na poslu, da li sa kolegama, da li sa pretpostavljenima, jer nemojte zaboraviti ovu poslednju rečenicu kada Hristos kaže ovo ko hoće prvi da bude neka služi i ko hoće najveći da bude među vama neka bude vas sluga. To upoređuje sa svojim ličnim primjerom, jer kaže, jer sin čoveči nije došao da mu služe, nego da služi i da da život svoj za mnoge. Tako da ubacimo Hristov primer u svoje okolnosti, u svoje razmišljanja o pretpostavljenima, ali i o podređenima. Dragi moji, molim vas, tu logiku, ona, ta logika je veoma bitna za jedan zdrav pristup svemu. Dobro. Dakle, šta mi ova priča govori o tome kakav je Bog? Ova priča mi govori o tome da je Bog drugačiji, da ima različite reference ophođenja prema ljudima i, kao što je na jednom drugom mestu Hristos rekao, ono što je mudro pred ljudima, ludo je pred Bogom, i ono što je ludo pred Bogom, mudro je pred ljudima. Tako da ta obrnutost pristupa jeste u stvari izražena ovim Hristovim, da kažemo, primjerom i opaskom, a pogotovo setit ćete se možda da na tajne večer je oprao noge učenicima svojim. I to je dao kao primjer. Dakle, taj primjer, verovali ili ne, i znam, sad ćete se vi nasmejati i reći kako ne, taj primjer crkva je održala do danas. Jer crkva služi, liturgija se služi, razumete? Znači, najveći dostignuće u mom životu je kada mi je pružena prilika da služi. Razumete? Ja sam rukopoložen, ja sam se pripremao da bih služio. Razumete?
A kad kažem ja, mislim na sveštenike, znači svi, sve moje drage kolege i sabraća su se pripremili ceo svoj život za tu jedan moment kada su rukopoloženi, odnosno kada su blagodaću osvešteni da mogu da služe. Razumete? Crkva je to održala, to sećanje na službu. I da je to najbitnije, da onaj ko hoće da bude prvi, da mora biti svima sluga, kao što je rekao Isus Hristos. Tako da, crkva je to održala, tu jednu potrebu za služenje. Razumete? E sada, drugo je pitanje, ko to čuje? Razumete? I zato ovo komunicira sa vama, dragi moji, da vi to čujete, da shvatite da služiti jeste u stvari vaše ljudsko naznačenje. Razumete? I onda potražite u sebi ne snage, ne, nego volje, odnosno želje. I jednostavno služite iz zadovoljstva. Razumete? Služba, vi niste robovi, shvatate, vi ste sinovi, razumete, i kao sinovi imate ljubavi, e, ljubav se izražava službom, razumete, ako se služba izražava, razumete, ako je izraz vaše ljubavi služba, onda ste sinovi, ali, ako je izraz vašeg služenja moranje, onda ste robovi, razumete, ili nadnečari, služiti u želji za nagradom. Zbog toga imate platu, jel? A krajnji domet vašeg života je penzija, pretpostavljam. Onda ste nadnečari. Ali sin to ne. Sin ne radi zbog plate ili zbog biča, od straha, od biča. Jer on nije rob ili nadnečar, on je sin. E, sin čoveči, Isus Hristos nam je dao primer. Razumete, i dao jednu paradigmu koja se u crkvi održala svih ovih 2000 godina. Svih ovih 2000 godina. Razumete, najsvetliji moment u našem svešteničkom životu, kažem, je taj moment rukopoloženja. Razumete, kad se nama da ovlašćenje od Gospoda Boga da služimo. Razumete? I to je naš najveći dar, da služimo. E, tako da, dragi moji, implementno vašim okolnostima pronađite tu želju za službu. Razumete, za službom iz ljubavi, da služba bude izraz vaše ljubavi. To je bitno, da bi bili sinovi. Po tome znate da li ste sinovi i u kojoj meri ste sinovi. Shvatate? Bez normalnog pritiska, sve je okej. Okej je plašiti se biča, okej imati želju za nagradom, za ne znam, a i razumete, živimo u palom postojanju, u trodimenzionalnom svetu, jel? Znači, nemojte se pritiskati, živite. I samo jednostavno, zato je bitno ovu priču ponavljati, da biste se setili da Bog ima drugačije repere u procenjivanju naše vrednosti. To je bitno. Eto, šta mi ova priča govori o tome kakav je Bog? Govori me o tome da Bog ima drugačije vrednosti, drugačiji pogled. Razumete? Prema nama. I ako želimo biti vidljivi njemu, moramo i mi biti drugačiji. Šta mi ova priča govori o tome kakav je čovek, čovek, odnosno, ili kakav sam ja, da kažem, kakav je čovek, homo sapiens, pa mogu reći da je ljudska rasa, nažalost, padom podeljena između robova i nadničara. Sve što radimo, nažalost, radimo iz straha od kazne ili iz nade u nagradu. I, nažalost, onda te svoje, da kažemo, projekcije smo napravili na Boga. I onda mi gledamo o carstvo nebesko da je tako. I onda mi živimo da bi otišli u raj. Pa smo zbog toga morali. To je najgora laž čovečanstva. Moral. Shvatate? Čovek je moralan. To je komedija. Razumete?
I onda kako se zove, čovjek mora da bi bio moralan, mora da kako se zove, bazira svoju odluku na dva postulata, na nagradi, raju i kazni paklu. I sad on je moralan, ne zato što on hoće bude moralan, nego zato što se on plaši pakla, razumete? I mitarstva, dobro, nećemo sad to obećamo, prostite, molim vas, svi moji dragi slušalci koji verujete u mitarstva da to postoje, oprostite mi, molim vas. Oprostite. Neću da vas nerviram. Zadržimo se samo, dakle, na paklu. Eto, znači, strah od pakla jeste motiv zbog kojeg ste vi moralni. Ili postoji drugi. Nada u nagradu, pa ste vi, eto, moralni. Zato što onda ćete u raj, jel? Gde je nagrada ta, pa ćete moći videti kako se močio u paklu. Jel? I to je logično. Kome je to logično, dragi moji, to je druga tema, koja je vezana sa mitarstvima i o kojoj ja neću sada da pričam, dovoljno sam, ja mislim, rekao. Ali, okej. Ja zašto ovo pričam i malko karikiram? Pa ne bi li vama došlo do mozga da ne sme strah da bude motiv vaših dela? Ne sme proračunatost da bude motiv vaših dela? Razumete? Jer to nije vera, to nije pravoslavlje. Pravoslavlje, naša vera, ali i naš narod, nije baziran na strahu i nagradi. Pa nismo mi ljudi robova i oportunista, shvatate, nego smo ljudi slobodnih sinova. Razumete, i tom ljubavlju smo zadojeni, tom ljubavlju smo uzgajani, tom ljubavlju smo negovani. I danas, pred tom ljubavlju, mi biramo da prevaziđemo i strah od kazne, i nadu, nagradu, i jednostavno živimo kako živimo, jer idemo ka Otcu. I grešimo, i padamo, ali nema veze, zato što idemo ka Otcu, i shvatamo u jednoj tačni da je Otac sa nama. Razumete? I da ne postoji cilj, već ovaj sadašnji trenutak jeste cilj, jer je Hristos sa nama, među nama, jer je sam rekao, ja sam put, istina i život. Taj put, dragi moji, jeste ovaj život. I ovo carstvo je ovde danas. Mi smo u carstvu. Razumete? To carstvo oprisutnjujemo liturgijskim sabranjem, tako što onoga pogledamo do sebe i vidimo Hrista, tako da čujemo kada nas Hristo zove. I mi pristupamo i pričešćujemo se. Pričešćem, zajedničarimo, time pokazujemo da je ovo zajednica, da je liturgija stanje. Shvatate? Stanje večnosti koju mi predokušamo svake nedelje. Razumeti, po tome možete videti meru da ste prevazišli strah ili nadnicu time što ćete čuti Hrista koji vas zove sa strahom Božijim, verom, nadom i ljubavlju pristupite. U toj meri u kojoj vi to čujete, u toj meri u kojoj vi pristupite, u toj meri vi ste sinovi i primate sina u sebe i bivate sveti, jer jedan je svet, Gospod i spas naš Isus Hristos, a ranom njegovom mi se iscelismo. Razumete, i to više nije stvar doktrine, nego je stvar vašeg osjećaja. Osjećaja sina koji se vraća ocu. Da, sad sam bio jasan. Treće pitanje. Šta bi promenio kod sebe u odnosu na ovu priču?
Svjedočio bih radost više. I ljubav, radost i... Jer jednostavno radošću se lečim od tog oportunizma. Radošću vidamo rane od bića koji smo imali kao robovi. Prolazimo kroz pustinju i već sad se radujemo. Obećamo se. Hvala vam, dragi.